snaga naših emocija je mnogo veća od snage naše pameti, a nemam nikakvu dilemu. Ovo što zovemo naša pamet, to je alat, to je sluga. Sluga ne vlada, sluga služi. A mi im ne dajemo taj značaj i zato nam one prave pakao od života. Čovjeka ne pokreću ideje, misli, to je besmislica. Nas pokreću zaista samo emocije i osjećaji. Društvo, ono ne preferira istinu, pogotovo ne istinu pojedinca. Laž se uselila u ovaj svet s ljudima. Nema laži dok se mi nismo pojavili. Što ste bliže ljudima, vi ste dalje od sebe. Kad se okrenete ka sebi, vi ste se u stvari okrenuli od ljudi. Svako od nas je rođen da bude najbolji na svetu. U nečemu. Poštovati ne možemo nikoga ko nema nešto što mi nemamo, a želimo. Agresija je jedna od dve osnovne energije koja nas pokreće i održava u životu. Zato što sve što ostvarujemo na ovome svetu traži savladavanje nekih prepreka. Vi morate biti sposobni da u jednom danu napišete roman. Ako niste to sposobni, pa vi niste ništa zapazili. Kad kažete istina, niko ne ostaje ravnodušan. Dobri moji putnici, dobro mi došli u još jednu epizodu Kosmičkih putnika. Moj današnji gost se zove profesor dr. Milan Milić. Milan je psihijatar, psihoterapeut, pisac i vlasnik psihijatrijske ordinacije Epistema. Razgovor koji sledi je jedan od najboljih, ali ujedno je jedan od najzahtevnijih i za mene lično najuticajnijih razgovora koje sam do sad vodio u Kosmičkim putnicima. To je razgovor posvećen svakome ko želi da spozna i živi svoju istinu, a posebno onima koji se ponekad ili često osjećaju izgubljeno. To definitivno nije razgovor u kom ćete čuti neke sladunjeve savete iz pozitivne psihologije. Baš naprotiv, u njemu pričamo o temama i principima koje većina nas želi da izbegne, priželjkujući jednostavna rješenja koja nas zapravo vode u sve dublju zabludu o napretku. U ovom razgovoru smo pričali o ključnim i neophodnim koracima na putu otkrivanja i življenja naše istine, što vrlo često nije nimalo lak niti jednostavan proces. Pominjali smo i neke od klopki modernog sveta, kao i razna instant rješenja koja su stvorena tako da monetizuju našu naivnost i lenjost. Milan je sa mnom podelio neverovatnu mudrost kao i neke od univerzalnih istina zasnovane na njegovom ličnom životnom iskustvu i na osnovu njegove više decenijske psihoterapijske i psihijatrijske prakse. Na kraju ove epizode sam shvatio da nisam isti čovjek koji sam bio pre početka njenog snimanja, a verujem da nećete biti ni vi nakon što budete odgledali. Pre nego što nastavimo, ne zaboravite da kliknete na ono malo subscribe, odnosno zaprati dugmence ispod ovog videa da podelite ovu epizodu dalje. To je definitivno najjednostavniji, najbolji i za vas potpuno besplatan način da podržite mene da nastavim da stvaram ovi sadržaj koji potom sa vama besplatno delim i hvala vam puno na tome. Želio bih da se zahvalim i svima koji nas podržavaju putem Patreona ili putem PayPala. Linkovi za ove platforme stoje u opisu ispod ovog videa. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi i vidimo se u Kosmičkim putnicima. Milane, dobrodošli mi u Kosmičke putnike. Hvala Damljane, bolje vas našao. Milane, vi ste definitivno jedan od onih gostiju za koji imam utisak da nikada ne mogu dovoljno dobro da se pripremim. Dobro, i to je, i za to hvala. Ali eto, ovaj, ako bih vas za početak pitao da i meni i mojoj publici malo detaljnije objasnite suštinu onoga čime se vi bavite, ali recimo ako bih vas pitao šta je to čime se vi bavite u formi misije, šta bi ta misija predstavljala i zašto je ona vama lično važna, kao i svakome ko nas trenutno sluša? Damljan je pun iznenađenja. Pitanje uvijek. Teška, dobro. Misija svakako, verovatno bi bilo logično da imam nekakav možda ispremljen odgovor. To sam shvatio kad smo pričali da u stvari još nisam zaokružio neke razne stvari, tipa uobičajenog ono nekih pozicija ili preporuka, pravila za život, za, ne znam, put ostvarenja nekog duhovnog razvoja, pošto se u suštini time bavim, ličnog razvoja i slično. Tako da i ovo pitanje misije je zanimljivo, misija. Pa misija saznati, doći do znanja, do najvećeg mogućeg znanja za svakog od nas. A mislim,
da je to ipak pre svega znanje o nama samima. Pošto sad imam dosta asocijacija i delovaće verovatno previše apstraktno da pričam o tome, da ja verujem da je u nama, ajde i onako malo i hrišćanski i teološki, da svako od nas sadrži te tajne svemira koje mi tražimo s polja, baš u duhu naslova ovog podcasta. Mi mislim da tražimo odgovore, u stvari mi pokušavamo da odgonetnemo, to nam je u prirodi, ta znatiželja vezana i za opstanak. Naravno, mi moramo da se borimo da znamo da bismo opstali, to je ceo put čoveka do sada, ali čini mi se da pre ili kasnije ćemo se vratiti na mesto gde su odgovori, ja mislim da smo to mi, da smo to mi sami. Tako da čini mi se da bi to mogla biti misija, otkriti što više, saznati što više o čoveku i eto, možda proniknuti negde tamo i u taj univerzum kroz nas. Zanimljivo što na tom putu niste sami, nije to samo jedna avantura ličnog traganja. Vi radite sa ljudima. Da. I ta misija nije više samo vaša lična, već se odnosi na druge. Da, naravno radim na dnevnom nivou sa ljudima svaki dan i svakako da je to taj deo nekog zajedničkog poduhvata i mog ličnog. Naravno, u interakciji s ljudima mi saznajemo i sebe. A trudim se i da ljudima približim istinu o njima i mislim da je to jedini način da se reše njihovi problemi. To sam shvatio kroz mnogo lutanja. Čak mogao bih reći da ta lutanja su bila, to vam je čudno, kao kad ne vidite naočare na nosu. I tako nekada imam utisak, pošto toliko postoji načina da se pomaže ljudima. Evo, samo psihoterapijskih škola, mislim da ih ima preko 100. Počelo je od Freuda, onda se to raširilo neverovatno, grane, podgrane, pravci razni. Ali niko, bar ne da sam ja našao, ne govori o toj istini. U suštini sve to potraga za istinom. I čini mi se da sam, eto, vremenom sam shvatio da to mora da se eksplicira i da ta priča o istini mora da dobije težinu koju zaslužuje. Ne da bude implicitna, ne kao mi sad nešto tražimo, nešto ko sam ja, gde je moje mesto. Ne, mi tražimo istinu o nama, istinu onoga što mi jesmo. Ali to je vrlo važno reći, jer istina ima veliku težinu u našem vrednostnom okviru svakog čovjeka. Kad kažete istina, niko ne ostaje ravnodušan. I mislim da je to po meni neka manjkavost velikih i teoretičara i pristupa koji dalje, kažem, imaju težinu i ja ih vrlo vrednujem, međutim fali im ta ekspliciranost u tom smislu. Eto, tu se ja našao neki prostor da se nađem u tome, da budem ja taj, eto, pretenciozni progonitelj istine. Tako ću da vas najavim. Dami gospodo, Milan Milić, pretenciozni progonitelj istine. Tako je, ja se stvarno trudim da je stignem i nekako za sad... Pa za sad nije loše, nisam nezadovoljan. A i zanimljivo je kada krenemo da je komuniciramo u kom god nivou osvešćenosti ta istina bila za nas u datom trenutku, kao da to što ste vi rekli ostavlja dubok utisak na druge. Zato što ne može niko da vam kaže nešto na to. To je za vas istina u tom trenutku za vas. Nekako potpuna i vi je živite. Ne namećete drugom, nego nekako to je za mene sada tako. Ja se trudim da živim u skladu sa tim. Ali eto, kada bismo sad nekog ko nas trenutno prati pitali, pa kao čoveče, da li želiš da otkriješ svoju istinu, da živiš u skladu sa njom, mislim, odgovor koji bismo dobili najverovatnije bi bio, pa naravno da želim. Međutim, ova praksa pokazuje da, nažalost, često većina nas
čak ni ne sluti šta ta istina može da bude. I sad ako bismo taj proces čovekovog odaljavanja od istine mogli recimo mitološki da predstavimo kao proces pada, zbog čega do tog pada zapravo dolazi, zašto toliko lako gubimo sebe i nekako krećemo da živimo u toj neistini, nažalost? Pa odgovoram je, uvek je to neki bol. Uvek je to nešto od čega mi bežimo. Laž se uselila u ovaj svet s ljudima. Nema laži dok se mi nismo pojavili. Dobili smo taj kredit da možemo da kreiramo svoje istine. Osvešćeno, neosvešćeno, to zovemo lažima ili nekim raznim formama neznanja. Pošto u znanju je istina. U neznanju, pseudoznanju, nekom pokušaju, bili direktno i samoobmani, mi tražimo otklon od bola. Jer ovaj svet stvarno nije raj, on je naš limit, on se suprotstavlja našim potrebama, tako je to zamišljeno. Mi moramo u ovom svetu da nađemo prostor za sebe i ostvarimo sebe. I onda, naravno, tu u tim preprekama, u tim borbama, ljudi posegnu i za bekstvom. A laži su bekstvo, bekstvo od bola. Ima tu još jedan moment koji je značajan, to je ta sigurnost koja nama zajednica nudi. Društvo. Društvo, ono ne preferira istinu, pogotovo ne istinu pojedinca. Ono preferira svoje istine. Ja mislim i u stvari ubeđen sam, čovjek živi u dva sveta, jednom nogom u svetu recimo Boga ili stvoritelja ili prirode, kako ko želi da vidi, a jednom nogom u sopstvenom svetu. Mi smo kreirali sopstveni svet i sad ovaj svet istine ili stvoritelja, on neretko mora da se povuče pred ovim našim svetom, jer društvo se na tome i formira. Društvo se formira na toj nekoj, na nekom zajedništvu. Zajedništvo i jedinstvenost je vrlo teško uklopiti. I onda je čovjek bio negde prisiljen da prati pravila i pratimo ih i danas i fakat je da mi to moramo, jer mi sami ne možemo. Prosto je tako. Moramo da budemo s drugim ljudima, a to znači odricanje od sebe. Što ste bliže drugima, ja to često kažem, ako zamislite neku dimenziju, neki razmak, što ste bliže ljudima, vi ste dalje od sebe. Kad se okrenete ka sebi, vi ste se u stvari okrenuli od ljudi. Ljudi zato ne vole to. Vi kad kažete i kad radite s ljudima i bavite se tim njihovim istinama, onoga što jesu, oni na tom putu često posustanu. Ja ne kažem i nisam od onih koji će reći, kao što rade sad to novi proroci novog doba, i o tome smo nas dvojice pričali, idite svojim putem, budite ono što jeste, imate jedan život i slične stvari. To nije realno. Ljudi su deo našeg života, deo našeg interesa, našeg najličnijeg interesa. Mi ne možemo da se okrenemo od njih. Mi ne možemo da pratimo samo sebe. Pa šta će biti s tim ljudima oko nas? Koji su nam važni? Nismo mi tako zlatna stvorenja. Ne mislim da smo loši generalno, ja verujem smo i pretežno dobri. Ali to dobro je dobro za nas i u okviru nekom našem. Znači, nužno je sagledati i drugog, baviti se i drugim, i sad ceo trik, ja mislim, u životu jeste naći taj balans. E, taj balans većina ljudi ne nalazi. Mislim, najviše iz ta dva razloga koje sam naveo, i onda se događa da na tom putu istine taj pogled i ta nedoumica i ta raskrsnica, sad kad mi dođemo do nečega gde je zapelo, postoji ozbiljna klackalica, imam li ja hrabrosti. Ja bih rekao hrabrosti, o tome sam isto pričao, šta je za mene hrabrost, da napravim taj korak. Nekad se ljudi bukvalno plaše korak da naprave, da ne govorimo o nekim radikalnim promenama.
I onda je do nas, kažem do nas u ovom poslu, da procenimo kolika je ta njihova snaga i možemo li forsirati taj korak. Ili ćemo se ipak zadržati negde tu i možda nešto kozmetički popraviti. Nije tako lako, ne da nije lako, to je verovatno najteže. Pronaći sebe i biti svoj u ovom svetu. Da, šta uopšte znači biti svoj u svetu koje nas teži da se ukalupimo u njega. Naravno. To je ta čuvena sad dilema koju smo izloženi svi u ovom svetu, a kad smo kod pozitivne psihologije, baš se to je jedna ta floskula koja se pominje stalno, budi svoj, svi ostali su zauzeti, jel? da, to dobro zvuči. Da, to jako dobro zvuči. To dobro zvuči, ali... Kozmetički, što biste vi rekli. Da. Čujem ja to i o toj istini prema svetu, budite iskreni sa svima, govorite istinu. Taman posla, ne dao nam Bog da svi kažemo istinu ovome svetu. Ja stvarno verujem, ajde ako kažemo da su cigle, ako zamislimo ovaj svet kao zidi, da su cigle istina, onda su laži malter. Uklonimo laži, teško da bi ovaj svet opstao. Govorimo laži u međusobnoj komunikaciji, od one osnovne pristojnosti pa do onoga. A zašto bi svima rekli sve? Zašto bi rekli ljudima neke ružne stvari? Zašto bi pokušavali da ih naviknemo na nešto što, ja verujem, od kad ljudi postoje, kažem, tad se laž i uselila, da je dosad trebalo, imali smo tolike hiljade godina, verujem, da bismo stigli do tog nivoa, ali pošto nismo, ja ne verujem da vi to možemo. Da živimo u istini sa svima i da govorimo svima istinu i slično. Rekli ste nešto što mi je baš sad onako ostavilo dubok utisak, to kada krenemo da se okrećemo od sebe, okrećemo se od drugih. Mada mi deluje na osnovu nekog mog ličnog, autentičnog životnog iskustva da svaki put kada sam se okrenuo ka sebi, ali iz neke tendencije, ne da budem u nekom samoljublju ili u nekoj apatiji prema drugima, pa sam se okrenuo, nego kad sam se okrenuo prema sebi da budem bolji za sebe, ljudi su nekako to u mom okruženju osjećali i zapravo su pozitivno reagovali na to, jer su osjećali da se okrećem ka sebi da bi bio bolji za sebe, time što sam bolji za sebe, bolji sam za njih. I obrnuto, ako se ne okrećem sebi kad znam da trebam da se okrenem, lošiji sam za njih. To jeste smisleno i to je poruka koju i mi šaljemo, ali... Sad, Damjane, vi ste verovatno vešt čovjek. Sve što ja govorim, to je vezano za neki princip jednog standardnog predstavnika ljudske vrste. A to znači da ljudi nisu uvek tako vešti, niti im je okruženje tako zahvalno. Sve je povezano. Absolutno. Pazite, vaš put, ljudi oko vas, ljudi bliski vama, mi svi... Da opet kažem, New Age psihološki gledano, privlačimo neke ljude, neki ljudi privlače nas. Mi smo svi ponuda za druge i oni su ponuda za nas. I ovo je tržište ljudi i sad vi ste se okružili takvim ljudima. Ali u onom, hajde da kažemo, običnom svetu smrtnih ljudi, ljudi vas, ja to grubo kažem, kupe kao nešto. Nekog ko je recimo uslužan ili je duhovit ili je trapav ili je ambiciozan. U nekom trenutku vi recimo shvatite da niste ambiciozan čovjek. To vama nije stalo ni do para, ni do nekih materijalnih toliko stvari koliko ste mislili da jeste. Ali vi ste stvorili okruženje ljudi koje je to kod vas vrednovalo. To je neki primjer, recimo. I sad vi počinjete da bivate neko ko sad, evo, posveti se, na primjer, ne znam, krnčari. A do sad ste bili biznismen. Pa ne znam koliko bi ljudi ostalo u tom okruženju tog čovjeka. To kad se radi, tu zaista mora da se radi ona najfinija psihološka hirurgija ako hoćete da ostanete, da zadržite ljude, naravno ne sve, neke ćete sigurno izgubiti. I to kretanje,
to stvarno ne sme da bude na peti, kako se kaže, op, na levo krug. To mora da bude postepeno, kroz pojašnjavanje, kroz približavanje, kroz postepeno selektivno, da kažemo, selekciju na kraju tih ljudi i neka vrsta pripreme. I ja to pokušavam kroz to da radim, ali čak i tad ljudi se uplaše, izgubit će. Iako u dugoročno gledano dobit će oni kvalitetnije ljude oko sebe, privući će neke druge ljude, ali to su prilični lomovi. Mi smo bića koja su stalno interakcije. Od kad se rodimo, mi smo, i o tome sam dosta pričao, mi smo vezani, vezani za drugog. Mi predugo zavisimo od drugog. To je pre svega odnos sa primarnim objektom, obično majkom. I u tom periodu se stvaraju ti prvobitni obrasci. Ja sam, jednako je, nema me. I onda ta zavisnost od drugih ljudi nije lako da se, da se podesi na našu meru. Na našu meru. Pritom, ogroman je problem što mi ne znamo našu meru. To je najveći deo posla. Najveći deo posla. A onda idemo u taj fine tuning. Šta ta psihološka hirurgija onda podrazumeva kada trebate da krenete da radite sa nekim? Pa da, hirurgija, ja sam iskoristio upravo taj termin negde i kad razmišljam o tome kakav je naš posao, vezujem to za neku vrstu hirurgije. Zašto? Zato što kao i svaka hirurgija, ona treba da ukloni one delove koji nisu zdravi, koji su bolesni. Po mom dubokom uverenju, to su one, to su laži u kojima ljudi žive. Laži o sebi, laži o svetu. I to je kao neki korov, nešto što guši zdravo tkivo. U ovom slučaju to bi bilo ono što mi zaista jesmo. Mi uspevamo nekako da to držimo u nekim raznim samoobmanama i zato u principu ja kad krećem u to, u taj posao, u to raščlanjavanje ili neku vrstu tog tuninga o kome pričamo, trebalo bi prvo skloniti te nezdrave delove, a to jesu neke forme neznanja, apriorno neznanje, pseudoznanje, negiranje dostupnih istina. To su u stvari, to su sve laži u koje ljudi veruju, jer kad govorimo o znanju, onda je to uvek istina, uvek je u toj definiciji nužna istina da bi nešto bilo znanje. Možete recimo uzeti primer, recimo, dođe mi jedna žena, gospođa, koja kad god muž sedne pored nje na krevet, ona se pomeri. I sad na pitanje zašto, evo, možemo uzeti da ona može da bude subjekt u svakoj od ovog formi neznanja ili laži. Kad govorimo o apriornom neznanju, to je bila forma u kojoj ona kaže, kad se pomeri ili tako nešto, ili muž se žali na to i pitamo je zašto, ono kaže, nemam pojma. Nemam pojma, nisam o tome razmišljala. To je sad jedan moment koji traži razjašnjenje, ali to je jedna forma, dakle, tog neznanja. U drugoj nekoj varijanti ona bi mogla da kaže, pa eto, tesno mi je na krevetu, ili mi je neudobno, ili mi je pretoplo, pa se ja sklonim. To bi bilo neko pseudoznanje, jer niko to ne radi u kontinuitetu, pa nije stalno pretoplo, nije stalno neudobno na tom krevetu. Ali to može da ide i dalje od toga. Ona može čak i da prepozna neku istinu koju će da negira. Ona može da kaže, pa on kad sedne pored mene, ne znam zašto, ja njega volim, ali ne volim da sedne pored mene, ne volim da me zagrli. To je toliko evidentno i neodrživo, psihološki, logički, emocionalno. Ako vi nekog volite, ne može da vama smeta da svaki put kad on sedne i hoće vas zagrli ili sedne pored vas, vi se pomerite. To je dakle nešto
što moramo, moramo početi od takvih stvari. Moramo da vidimo šta je tu istina, šta je laž, u kojoj, u kom neznanju, u kojoj formi neznanja o sebi i o svom životu vi živite. I onda kad polako otklanjamo te stvari, ta neznanja, te laži, mi onda dolazimo do onog zdravog tkiva koje bi trebalo da bude, trebalo da bude neka istina o vama. To je, to nam je ideja. Ili evo, recimo, pada mi na pamet, to su inače radili filozofi, razni filozofi kroz vreme. Descartes je posebno poznat po tome, ali meni se sviđa ono što je rekao Francis Bacon. On kaže da bi neka ulazak u carstvo ljudi zasnovan na nauci, u ovom slučaju na znanju, ja bih rekao, bude sličan ulasku u carstvo nebesko, gde ne možete ući drugačije nego slični detetu. A šta to znači? To znači upravo ovo, ogoliti sebe, doći do iskrenosti, doći do istine. Dakle, pre svega mi se trudimo da kroz taj rad saznamo tu neku istinu o kojoj ja stalno trubim, više sam i sebi sam dosadan, mislim, verovat će mi ljudi kad to kažem, jer stalno to pričam, ali ja ne mogu da nazovem istinu drugačije. Ona je jedini valjda pojam koja nema ovaj, neke adekvatne sinonime. Tako da, prvi deo posla je svakako da dođemo do toga šta je središte tog čovjeka, šta je njegov dominantni kod. Jer i o tome sam pričao, ne može on da iziđe, niko ne može, i taj što je bio biznismen, nije on bio, ako je Petar, nije on bio Laza u tom slučaju. Ne, on je i dalje bio Petar, ali je bio na svojoj periferiji, u nekom okviru sebe koji je možda bliži opštem čoveku. U nama svima postoji opšti čovek, to nas bližava, mi smo ista vrsta. Svi smo mi od nekog zajedničkog štofa, ali onaj deo koji nas čini i koji je po meni neprikosnoveno najvažniji, to je taj lični, individualni, posebni, jedinstveni deo u nama. To su te neke naše dominantne potrebe. I sad u tom kontekstu neko može da bude kao drugi ljudi, da se bavi nekim stvarima kojima se i drugi ljudi bave, da prosto ga ponese to jer on ima to u sebi. Svakako ne mora nužno to da bude, on u tom poslu teško da može biti najbolji. To je baš teško, osim ako niste, sad vidite, tu je bezbroj mogućnosti. Postoje ljudi koji u svom središtu imaju neke entitete. Ja kažem, u svom središtu bi značilo da su vaše potrebe, odnosno da vi ispunjavajući svoje potrebe, koje nužno prate i vaše sposobnosti, ostvarite to da ste u nekom poslu među najboljima. Znači, ne morate nužno biti na vrhu sveta, ali u tom poslu vi nikad ne možete biti mediokritet. Znači, bit ćete kompetentni. To je nešto u što apsolutno verujem. E sad, postoje neki ljudi čije sposobnosti mogu da se plasiraju, te središnje, glavne potrebe i sposobnosti, u neke srodne sfere ili čak na izgled koje nisu srodne, i gde oni postižu maksimum, ali onda postignu neki pik i onda se prebace na nešto drugo. Međutim, to je ređa varijanta. Mnogo češća varijanta je da smo mi u tom jednom najbolji, ja kažem, ajde malo dramatično, najbolji na svetu. Svako od nas je rođen da bude najbolji na svetu. U nečemu. Međutim, mi onda krenemo negde tamo gde nam je manji otpor. Jer biti svoj, iz ove prethodne priče već imamo nekog materijala, zaključimo zašto je teško, ali ima tu sigurno još razloga. I onda krenemo putem koji je utaban, staze slonova, idi u školu, završi fakultet, nemoj da studiraš kao Damjan nešto što je ovaj, umetnost i slične stvari, nego kreni, idi na ekonomiju, idi na, ne znam,
mašinstvo ili nešto, gde će biti neke vajde. Tako da, onda u tom kontekstu i na tom mestu čovek ne može da bude maksimalan i ne može da ostvari sebe, ali je to svakako put kojim se češće ide, suprot od onog kojim se ređe ide. Kad stigne na naplatu ta spoznaja da je možda trebalo da se krene nekim drugim putem, setim se uvek ovaj, baš u skladu sa tim, odnosno u odnosu na to, onih 10 kajanja umirućih. Uglavnom, kada se dođe do tog momenta kad treba život da se završi, tad kreću da peču, odnosno da, mnogo kreće da peče. Taj neki, svi ti neki momenti kada smo odlučili da ne krenemo možda tim nekim putem i kada smo odlučili da krenemo tim nekim utabanim stazama. Pa dobro, ovaj, da, uvek da, na kraju, ovaj, to ima i čak ta starogrčka izreka, nemojte me pitati da li sam bio srećan u životu dok ne dođem do kraja. Tek na kraju zaista možemo svesti račun. Sreća je ovaj, nešto čemu svi težimo, ali ona je varljiva i ja ne mislim da je to u našoj prirodi, ali ja mislim da je to pogrešan put. Više preferiram to neko zadovoljstvo i ispunjenost. Ali konačno svodi se na isto. Tek na kraju možemo reći da li je bilo ili nije bilo kako treba. Eto, da. Ako bih vas isto sad pitao kroz prizmu rada sa toliko različitih ljudi, šta smatrate da je negde onako apsolutno neophodno za svakoga ko želi da krene da živi u skladu sa svojim istinom i nekako da je otkrije i da se odvaži da je živi? Šta je neophodno? Neophodno je da se spremi na jedan težak put. Težak, zahtevan, ali put koji donosi bogate plodove, bogatu nagradu. A da bi se spremio, isto tako mora da zna, ja kad kažem težak, mislim da je koliko je bolan, to je relativno. Nije taj bol nešto, sad će vama neko da, sad ćete vi otkriti odjednom celu istinu o sebi, koliko ste mali, koliko ste smrtni, koliko ste prolazni, koliko ste nebitni. Od toga uglavnom morate startovati. Mislim da tražite svoju prolaznost da biste shvatili u tom nekom paradoksu da ipak neko mesto ovde imate, jer ako ste ništa, šta ćete ovde? Znači, mora da ste nešto. Ali ne možete da se ne suočite s tim koliko ste mali. I sad, hoću da kažem, taj bol i uopšte vaši izbori koje ste pravili, greške koje ste pravili, život koji živite, neće taj bol odmah da se sruči ceo na vas. Na tom putu vi to saznajete malo po malo. A to opet znači da morate da probate da sagledavate život i sebe iz mnogo uglova. U tome najviše pomažu knjige, ja to uvek preporučujem. I to proučavanje ozbiljno, vidite sad to kad kažem, sad će baš neki, eto, pomenuti mašinski inženjer da čita tolike silne knjige iz ove oblasti, teško, čak ne čitaju ni ljudi u mom poslu koji se ovim bave. E sad, šta bi tu bilo pragmatično? Pa, ako je rešio da ide tim putem, onda mora tome da se posveti. Ne može. Znači, malo je takvih. Stvarno je malo takvih koji su spremni da idu tim putem i to je put koji traje. Traje do kraja života, ali opet računam da neke bitne odrednice, ajde kažemo neku solidnu osnovu steknete negde u srednjim godinama. Tu negde između 40 i 50, ako ste se bavili s ovom, posle možete malo da usporite, ali naravno ne stajete. A svakako, sad ne znam, izgubio sam nit i šta ste me pitali i kuda smo otišli. Pitao sam koji su koraci neophodni za svakoga, odnosno šta je apsolutno neophodno za svakoga ko želi da živi u skladu sa svojom istinom. I sad baš kad ste pomenuli ovaj
put zapravo koji dugo traje, baš kada smo se prvi put upoznali, kad ste mi rekli da ste vi neko ko ne veruje u prečice. Ne veruje. I, ovaj, i to se mislim lepo sad zakružuje sa onom pointom New Age-a koju smo otvorili. Ajde, dođi samo na jedan kurs i radionicu i doživit ćeš transformaciju. Da. Ne mogu da se ne nazmijem, ali recite. Da. Pa ne, upravo to sam dao kao komentar na ovo što ste rekli. Kao, mislim da smo sad lepo zagružili tu temu da zapravo prečica nema i da je zapravo taj put. Ono što je apsolutno neophodno, na osnovu toga što ste rekli, jeste ta jedna posvećenost. Da se čovjek zaista posveti tome i da izdrži sve te neprijatnosti. Sad baš kad ste rekli ovo, puno asocijacija mi se otvorilo na razne strane. Jedno od njih je Scott Peck i čuvena knjiga Put kojim se ređe ide, gde on priča baš o tom i principu odloženog zadovoljstva, recimo, koji na tom putu samospoznaje ili samorealizacije je neophodan u smislu da smo spremni da izdržimo uslovno rečeno patnju, ali više bi se možda nazvala reč trenje. Trenje koje nas kleše da mi u jednom trenutku postanemo, što bi rekli njujeđeri, bolje verzije nas sami. Ali opet, gde smo na kraju tog jednog procesa zahvalni, duboko zahvalni sebi što smo izdržali te neke teške procese, jer sada kroz prizmu osvećenosti toga što smo postali i do čega smo došli, shvatamo da je sav taj trud, svi ti teški momenti da su bili i više nego vredni. Poduhvat, da. Pa dobro, to da, vredan je poduhvat, prečica nema, ja to... Opet kažem, to je ljudska priroda. To ranije nisam shvatao. Kad sam bio u Damjanovim godinama, ja sam mislio da sve može. Da možemo da ispravimo ljude, da ako budemo dovoljno vešti i dovoljno kako da kažem, delotvorni. Jer u ovom poslu, ja kažem, ako ne delujete na ljude, pa džabe vam sve. Postoje ljudi, to sam kao predavači, znate, neki ljudi jako dobro znaju svoj posao, ali niko ih ne razume. I imate oni koji su naučili samo osnovne stvari, ali prenesu i svi to zapamte. Znači, morate biti neko ko je delatnik, ko ima u toj interakciji kapacitet da deluje na ljude. A meni ljudi, ali kažem, eto, u tom periodu, nekom početnom, stvarno sam mislio da ako se ja dovoljno potrudim i mislim da sam delatan čovjek, da delujem, da mogu da delujem, da ću ja ispraviti te krive drine ljudske prirode. Vremenom sam shvatio da to nije moguće. Ljudska priroda se stalno vraća i eto i dan danas je sve ovo što ja pričam i govorim da nema prečice i pišem u tim knjigama, nema ljudi, nema šanse, to niko nikad nije uspeo, možda Bog vas pogleda, prosvetlite se u momentu, ali to su čuda, mi ne možemo milost. Računati milost, ne možemo mi računati na čuda. Prosto nije realno za ovaj današnji, ne današnji, nego generalno za život. Ljudi dođu s nekim konkretnim problemom i onda ide standardna priča. Ajte vi meni ako možete neki da date neki domaći zadatak, pa jel imate vi neke vežbe koje bi ja mogao da upražnjavam, da bi ja to postigao, taj neki željeni skor, šta ja konkretno da uradim? To ide dotle da oni mene pitaju, ne znam, kako ja sad recimo da, šta ja da kažem svojoj supruzi kad ona meni recimo kaže ovo ili ono. Ljudi traže uputstva, ja to razumem, to je naša priroda, mi bismo jako voleli da postoji taj neko, to je ta onama težnja za Bogom, za sveznajućim, za beskonačnim, beskrajnim, sve ono što nam mi kao, ja volim kažem, mi smo kao defektni bogovi, kod onako imamo doživljaj da treba da budemo to, a nemamo to. Nemamo tu pamet, nemamo tu moć, nemamo to ništa i onda ljudi očekuju kad dođu kod nas obično da mi ponudimo to nešto što nedostaje. A, nažalost, toga nema, toga stvarno nema i ko je spreman, to je utešna poruka u ovoj neutešnoj priči, ko je spreman, ali to stvarno mislim i to im i kažem, ako ste spremni, no limits,
vreme posvetiti rešavanju svog problema, to je jedina stvar za koju ja mogu garantovati u ovom poslu da ćete ga rešiti. I to je stvarno tako. Ali vreme nema limita. Morate biti istrajni. Sem bioloških ograničenja i nekih u ovom poslu primarno bioloških bolesti, ali to su teže duševne bolesti, sve ove druge naše svakodnevne muke, razne anksioznosti, fobije, depresije, ovakve, onakve, nezadovoljstva, razna, krize, to će biti kao rukom odneto za nekih 10 godina. Ako budete posvećeni. Sad se malo šalim, malo se i ne šalim, zato što sam to rekao i to im često kažem, ako je Platon tražio 10 godina od ljudi da se posvete tome, i to često citiram, da nauče da misle iza ovog matriksa pojavnog i da vide nešto iza te zavese i da pravilno misle. 10 godina. Pa kome ja da kažem danas, ajte, posvetite 10 godina, bit ćete ko novi. Ko će 10 godina se bavi s ovom? Jednom nedeljno. 10 godina. Pa dajte, molim vas, imamo kurseve jednonedeljne, mislim. Jednodnevne. Tačno, imamo jednodnevne. 10 godina, ko će 10 godina. Jeste. A ovo je stvarno studiranje. Pravo ono studiranje, ono arhetipsko. Kad kažete studiranje, nešto, to je neko trajanje. Proučavate, čitate, razmišljate, asocirate. Ne možete da dođete, ljudi dođu posle dve nedelje, recimo, kad proredimo malo viđanja, obično jednom nedeljno u početku, pa posle nekad na dve nedelje, posle i ređe, viđamo se da pratimo nešto, kako ide život. Mesec dana prođe, dve nedelje prođe, mada prođe jedan dan. Šta se dogodilo, jeste razmišljali, jel se pojavila neka asocijacija, dilema, pitanje? Ništa. Pazite, dve nedelje, šta ima novo? Šta ima bitno? Imate li nešto da vas je zagolicalo? Pa ništa nema, znate, standardno život. E vidite, to ne može. To ne može. Hoćete na to mesto? Svaki dan. Svaki dan. Ne može da vam prođe dan. Vi morate biti sposobni da u jednom danu napišete roman. Ako niste to sposobni, pa vi niste ništa zapazili. Stvarno, evo na svakom koraku, evo mi sedimo ovde, svi smo u nekom položaju, pogledi su nam negde tamo, pričamo o nečemu, okruženje je tako. Pa ovde ima 100 pitanja koja možete postaviti sebi. Pade mi na pamet, evo postoji neko istraživanje, skorašnje, to sam nešto čuo, da recimo mi u nekom trenutku, u svakom trenutku obradimo preko 300 miliona informacija. E sad pazite, 300 miliona informacija prođe kroz naš sistem. Ja sam ovde pomenuo ovu sobu gde ima stotinu. Ne, mnogo je više. E sad, od toga mi svesno registrujemo 7 plus minus 2 informacije. Zavisi koliko je ko perceptivan. Ali zamislite koliko je to informacija. Znači, 7 svako, do 9 od 300 miliona. Od 300 miliona mi osvestimo. Osvestimo. I to su neki delići informacija koje mi kupimo, jer mi ne zapažamo sve. Kao što na ovom stolu možemo zapaziti neku šaru ili da je od drveta, ali nećemo zapaziti celinu jer nam nije toliko važno. A svakako, jako mnogo informacija prođe i vi onda kažete na toliki broj informacija, pa računajmo samo one osvešćene, ajde, čak i ovo da stavimo na stranu, i vi ne zapazite ništa. To je za mene zabrinjavajuće. Sećam se da kad smo se baš upoznali, ste mi rekli da često volite ljudima da pomažete na tom putu, kako uopšte da krenu da razmišljaju. I onda kad ste mi to rekli, dosta sam se zamislio, krenuo sam da razmišljam o tome. Koliko zapravo često malo razmišljamo, više konzumiramo. Konzumiramo to što nam se servira, okrećemo ista scenarija, odnosno misalne scenarije u svojoj glavi koji su repetitivni zapravo, prenosimo ta scenarija s drugim, drugi prenose nama, a zapravo vrlo malo se sretnemo u tom polju svesti gde postoji to aktivno razmišljanje u trenutku.
gde vi meni date nešto, moja mašina, ja razmišljam o tome i zaista dam neki proizvod mog razmišljanja po pitanju neke ideje koje ste vi meni dali. A ne samo neke ono što bih rekao saved reply, sačuvan odgovor za situacije koje imamo. Kada pričamo o tom pravilnom razmišljanju, šta su neki počeci toga generalno? Kao šta uopšte znači pravilno razmišljati iz aspekta toga čime se vi bavite? Pravilno razmišljanje, ajde da prvo damo neku definiciju. Šta je uopšte razmišljanje? To je proces, mentalni proces, kognitivni, koji se aktivira kad se nađemo pred nekim problemom. Znači, ako zaista razmišljamo, mi ćemo sagledati parametre te situacije i doneti nekakav sud. To je svrha mišljenja i tome mišljenje služi. Mi možemo naći neko rešenje i promeniti aktuelnu situaciju, odnosno rešiti problem, ili shvatiti da je problem nerešiv. A kad je problem nerešiv, onda se on zove, kako da mi je ne? Život u Srbiji. Da, može i tako. Dakle, problem koji je nerešiv je činjenica. To je nešto s čim se isto tako mirimo i to je neko rešavanje problema, jer kad ne možemo da rešimo problem, dođemo do činjenice, nju prihvatimo i dakle taj problem više ne postoji. Sve što ne spada u tu dinamiku, u tu, taj sled, to ne možemo nazvati razmišljanje. To je otprilike kao da prebacujete što ljudi inače rade, reprodukuju, kao što je malo pre Damjan rekao, save replied, tako nešto. Da, save replied, da, sačuvan odgovor. Da. Znači, mi imamo u arhivi naše svesti, arhivi našeg psihičkog prostora, neke obrasce po kojima razmišljamo ili koji su, kako bih rekao, neki standardni modeli koji se uključuju u nekim situacijama i mi to onda reprodukujemo na tom ekranu naše svesti. U stvari šta mi radimo, ne radimo ništa. Radimo jednu mentalnu vežbu, prebacujemo pesak s jedne gumilice na drugu, i mislimo da nešto radimo, mislimo da razmišljamo. I to ljudi često kažu, ja mnogo mislim, znate, ja sam overthinker, to je sad negde i opšte prihvaćeno kao neki psihološki sindrom, ljudi koji mnogo misle. Nažalost, ja ih neretko suočim s tim da oni uopšte ne misle, jer razmišljanje ne može biti bez rezultata. Onda vi nešto vežbate, a to svakako može da bude neka dobra vežba za razmišljanje, ali vi niste ni počeli da razmišljate. Jer kad počnete, vi nalazite rešenja. To je kao da, recimo, imao sam skoro i jednog momka koji ima neki problem u karijeri i ne može nikako da se ostvari u tome što je on želeo, i sad on godinama pokušava da shvati u čemu je problem. Problem je u stvari vrlo jasan, odnosno on čak i može da definiše problem, postoje neke stvari koje bi on morao da prevaziđe u sebi da bi mogao da se ostvari u tom nekom poslu. Međutim, ne. On stalno pokušava da u stvari nađe rešenje koje, to je problem dodatni, znate, ljudi uvek traže bezbolna rešenja. To je isto nešto što vam je priprema za dobro razmišljanje. Morate da se pomirite s tim da ne postoje bezbolna rešenja. A većina ljudi to, i to je prirodno negde za nas, ali moramo se od toga odučiti, moramo se bolje naučiti. Oni traže rešenje koje neće biti nimalo frustrirajući. To je kao da ste krenuli na neki put, evo u ovom slučaju ovog momka, on je krenuo na put i recimo ima odroni se stena i on ne može dalje. I šta rade ljudi? Umesto da zaobiđu, vrate se, idu drugim putem, ostave auto ili na kraju raščiste kamenje. Ne, oni kampuju i gledaju u odron, razmišljajući kako se ovaj odron ovde stvorio. To je poenta.
Ja volim da kad je neko ambiciozan, ja obično pitam pacijente ili klijente kako ko voli. Neko voli da je klijent, neko voli da je pacijent. Ljute se nekad i za jedno i za drugo. Jer kad je klijent, onda deluje otuđeno, kad je pacijent, onda ima neku etiketu i tako. I tako je to s ljudima. Svakako, ja ih pitam uvek koliko su ambiciozni da se bave sobom. Jer stvarno postoje varijacije i sve je to razumljivo. Nemam ja to što pričam o 10 godina, to će ipak biti samo za ljude koji su se negde opredelili za ovu struku ili u nekoj su srodnoj struci pa hoće nešto da urade na sebi. Većina ljudi u ovom svetu i u načinu života očekuje neko rešenje koje će biti brže, efikasnije. Tako da, prvo moramo to da raščistimo. Da li je neko sad došao sa nekim radikalnim idejama o nekom detaljnom pretresanju ili je došao tu negde da obrišemo prašinu, očistimo prozore i eventualno zakrpimo negde gde duva negde, da taj sistem osposobimo da nastavi dalje. Ako govorimo o ambicioznom početku, onda je to svakako razumevanje načina funkcionisanja naše, govorim dakle onima koji hoće ambiciozno da se bave sobom, to je, moraju početi da uče. Da uče. Da ceo maltene sistem razmišljanja o nama, ko smo mi kao ljudi, kao vrsta, šta je osnov, baza našeg psihološkog funkcionisanja, šta je život uopšte. Ja stvarno verujem da mi moramo poći od osnove, jer ceo naš civilizacijski trend je da smo mi sve bliže vrhu u konzumiranju svega i svačega, kao što ste naveli. Znači, mi sve više idemo ka toj, kažemo, jagodi na šlagu, čak više ne znam i dalje jagoda, ima i nešto i na jagodi, koliko i to ćemo tražiti. I niko se ne bavi tim osnovama. A zašto je to važno? Zato što znanje i u definiciji svojoj, sad ne znam sad da li će ljudi ako su gledali nešto ranije što sam pričao, onda razumeju zašto to govorim. Znanje da bi se steklo, ono traži neke parametre, neke uslove. Znači, u toj definiciji znanja, koju epistemolozi i dalje vrednuju, znanje je opravdano istinito verovanje. Istina, sva tri uslova moraju da budu ispunjena da bi to nešto bilo znanje. E sad vidite, kad imamo istinu, imamo opravdanje za tu istinu, to ja zovem razumevanje. Većina ljudi razumeva mnogo toga. Ne treba vam mnogo pameti. Prosečna pamet vam je više nego dovoljna da nemate nikakav problem u svom životu. Kad bi ona bila zaista ključ? Ona je dobar alat, ali ona nije ključ. Ključ je verovanje koje nam u toj definiciji po pravilu fali. A zašto ne verujemo? Zašto mi ne verujemo, jer očigledno ne radimo to što kažemo da znamo. To nije znanje, ne možete vi. U tom verovanju je ključ našeg pokreta. Džabe vama istina i opravdanje za istinu, kao što kažemo, najbanalniji primer, evo student, ja znam da treba da učim, ali nekako mi se ne da. Ne, ti razumeš da treba da učiš. Jasno je, ako želiš da završiš fakultet, položiš ispite, moraš da učiš. On ima istinu, ima opravdanje za tu istinu u koju ne veruje. Jer onog trenutka kad poverujemo, mi krećemo u tom pravcu. Znači, nešto je manjkavo u ova prethodna dva uslova. Zašto ne dolazi do verovanja? Istina po sebi ne može biti manjkava. Ona je evidentna, tu je, nepokolebljiva je. Niko ne može položiti ispit ako ga ne uči, bar ne da stekne znanje.
o nečemu. Znači, mora da uči da bi, tu, da bi to položio. Znači, tu imamo istinu koja je vrlo takva, jasna, imamo dokaze, argumentaciju, opravdanje za to, ne znam da iko ikad išta naučio, a da nije učio. To je besmisleno. Međutim, nemamo verovanje. Znači, ako istina neprikosnovena i njoj ništa ne može da manjka, onda fali dokazima. Zašto dokazi nisu dovoljno ubedljivi? Zašto svoje iskustvo ovog sveta, od kad čovjek postoji, nije dovoljan jednom mladom čovjeku da shvati da ne može dobiti to što hoće, ako to nešto traži neku cenu? Znači, fale nam bolji argumenti za tu istinu. Kako ćemo do boljih argumenta? Pa sigurno nećemo time što ćemo se baviti tom jagodom na šlagu. Jer ta jagoda na šlagu je upravo taj mamac koji u najvećem broju slučajeva onemogućava čovjeka u realizaciji onoga što hoće. Jer on vidi taj cilj. On hoće da bude čovjek sa diplomom. I on bi, ako može to sutra, to bi bilo full. Ali i to ako može da se baš ne uči mnogo, eventualno taj dan. Znači, previše nas privlači ta gore jagoda, a ja hoću pogled na dole. Ja hoću da krenemo iz početka. Da bismo stvorili takav korpus argumenata koji onda u tom završetku, u finalu, u svakodnevnom životu više neće imati problem da bude dovoljan za verovanje. Ali onda morate da razumete čoveka kao biće, pa i šire od toga, i život kao život, pa čoveka, pa psihološku tu neku celu potku, unutrašnji svet čoveka, tu našu unutrašnju geografiju, istoriju, tu našu politiku, te naše skupštine unutra, vladare i sve ostalo, da bi vam bilo jasnije sve ovo i da bi vaša opravdanja za te neke životne istine bila lakša za postići. Sviđa mi se što kao čovjek iz sveta nauke često pominjete dušu i veru. Koliko mislite da je pitanje Boga i vere bitno za svakoga ko želi da nauči da živi svoju istinu? Pa ono vam je ultimativni put. Vi možete svakako bez proučavanja teoloških stvari, uopšte religijskih pravaca, velikih religija, mislim da prilično da bi to odcepilo jedan veliki deo onoga što čovjek jeste i da je to nužan deo. E sad, ako govorimo o tome koliko je to nužno za neki lični razvoj, ja mislim svakako u sferi znanja da je apsolutno nužno da sagledate i tu perspektivu čoveka. A isto tako, to je i sam po sebi put za neku vrstu, ne neku vrstu, nego neko postizanje nekog visokog nivoa i ličnog razvoja i duhovnosti. Ali to nije put koji je početak, to je kraj. To je kraj. Vi morate doći do znanja o sopstvenom neznanju da biste prihvatili dogmu. Problem naš sa verovanjem, odnosno sa religijom, ja sam siguran da je to taj naš razum koji mi eksploatišemo sve dokle god on nama donosi neki rezultat. Mi moramo njega da potrošimo skroz na skroz, da ga iscrpemo do maksimuma da bismo mogli dati šansu verovanju. Jer zaista verovanje i hrišćanstvo, pa i druge religije, ja ne mislim da je tu moguće bilo šta razumom postići. To je trenutak kad se vi odričete razuma i prosto ono prepustite se, ono, simbolički skočite u ponor. Jer to zaista jeste ponor. Vi se odričete onog alata koji je vama naučeno i prirodno dat za opstanak. I zato je teško verovati. Jer verovanje traži to. Znate, hodate po vodi i verujete da nećete potonuti. A razum to ne može prihvatiti.
Sviđa mi se ta reč što ste rekli, eksploatišemo naš razum. To je zaista tako, da, da, da. Da, eksploatišemo ga sve do nekih iskustava koja nam pokažu da on ima svoje limite. Mm. A postoje ono što je zanimljivo da su čoveku dostupna u ovom svetu iskustva koja mogu da mu pokažu limite razuma. I tu zapravo, da, počinje taj put. I baš ovaj zanimljiv je jedan čovek koga, ono, dosta sam pratio u nekom trenutku, bio njegov rad, čuveni Ram Dass, bivši zapravo profesor psihologije na Harvardu, ovaj koji je u jednom trenutku dobio bio tamo otkaz jer je krenuo da se bavi pitanjima duha i istraživanjem različitih supstanci koje menjaju ljudsku svest. I on baš priča kada je krenuo na to jedno putovanje, kaže da bi čovjek, upravo što ste vi sad rekli, to je kraj puta, da bi čovjek postao niko, prvo mora da postane neko. Jer ako odmah hoće da postane niko, a zapravo ne razumeva šta sve znači biti neko, neće biti dobro. Tačno. Tačno, tačno. Stvarno, lepo je da i mladi ljudi tu i tamo pogledaju i pročitaju nešto i budu informisani, ali ja verujem, i ono je u Junge o tome dosta govorio, ta snaga života u mladim ljudima je tolika da je duhovnost na neki način tu neprirodna. Mora da se utiša život, mora da se utiša telo da bi duh, duša, sad tu isto ima terminoloških i pojmovnih zbrka kako ko šta gleda tu, ali svakako razumemo na šta mislimo, da bi to moglo da stekne prevagu. I taman se to i poklapa. Vama treba dosta života, življenja, čitanja, razmišljanja, da dođete, da iscrpete prosto izvore i da kažete, ja više ne mogu ništa naći ovde. Moram tražiti dalje. A dalje je samo to. Prihvatanje limita naše pameti i da kažemo otisnuti se u ono što nudi konačne odgovore, pa sad verujem da ne može biti štete. Da, i zanimljivo je da zapravo u sebi kao da imamo taj jedan, da čovek sam po sebi napravljen tako da ima tu konstantnu tendenciju da želi da se širi. Kada dođe do jednog cilja, želi da ide dalje. Kada dođe do jednog cilja, želi da ide dalje. I kao da je to, kao što se svemir širi, mi želimo da se širimo na neki način. I to nas dovodi kasnije do tih pitanja koja su suštinski metafizička. Mm. Jer dolazimo do granice materije. Tako i shvatimo da ona više ne može da nas zadovolji. Da. Šta je vama generalno na vašem ličnom putu, u kom pričate sad tokom cijelog ovog razgovora, šta je vama najviše pomoglo da se odvažite na taj put ka istini? Ok, prošli ste kroz taj neki sistem školovanja, kao što ste opisali, život vam je prosto namestio tako da se pre ili kasnije vratite u domen filozofije i psihologije. Ali taj jedan moment da prihvatite tu istinu i da zaista krenete da živite, šta vam je najviše pomoglo? Pa ja bih rekao da tu sad, ja ću opet okriviti knjige. Knjige su u mom životu krive za sve moje grehove, zato što zaista, možda će neko sad da se uvredi, ali ja nisam imao tu sreću da imam žive autoritete. Znači, šta to znači? Nije da nije bilo ljudi koji su uticali, naravno, bilo je dosta ljudi u životu, poslu, u školovanju, od pacijenata čovjek uči. Bilo je svakako mnogo takvih ljudi, ali niko ko bi bio tako ceo, tako sveobuhvatan. Recimo, šta su meni autoriteti? Nažalost, svi su pokojni. Mislim, nisam takva ekskluziva, ali ja autoritete vidim, recimo, u Schopenhaueru, Platonu, Freudu, Jungu. Nažalost, oni su svi pokojni. Meni je žao što je tako, ali jeste tako. Tako da, hoću da kažem, ipak su knjige najviše uticale na neko moje profesionalno i životno usmerenje. U našoj struci, u našem poslu, malo je tih autoriteta koji su krenuli putem nekog, recimo kao što je pokojni Vladeta Jerotić. On je bio izuzetak.
nije bilo takvih ljudi. Znači u psihijatriji, u psihoterapiji, u psihologiji, ja ne znam puno ili bar ja nisam sretao svakako takve ljude koji su mogli budu vodiči u tom smislu. Zato su knjige postale i ostale najvažniji vodiči. I onda kažete, šta je tu najviše zaslužno? Pa vi se tu više i ne pitate. Znači, vi kad počnete da idete tim putem, a zaista ste ambiciozni, i kad čitate i razmišljate, a to uvek podrazumeva razmišljanje, a ne treba to da bude još jedna recka i da kažete pročito sam, ne znam, 500 knjiga ili šta već. Vi stvarno morate se udubiti u perspektivu tog nekog čoveka. Od svih onih autora koje prođete, a pošto sam ja malo obsesivan, ja uvijek volim da krenem od tih početaka pa nadalje, onda pročitate recimo, ne znam, Freuda, Junga, Adlera, Froma, prvo te neke začetnike. Pa onda krenete sa ovim novijim nekim autorima, od ovog Elisa, pa ne znam, raznih drugih psihologa, popularnih knjiga tipa Put kojim se ređe ide. I onda čitate tu neku psihološku literaturu, psihoanalitičku amonamo i udubljujete se u njihove poglede. Ne pamtim ni jednog autora čije sam, da kažemo, delo životno izučavao, a da me nije pridobio. I ako vas taj neko ne pridobije, onda po meni džabe ste krečili. Jer vi morate ući, ako hoćete, zaista, da otkrivate istinu. Vi morate autentično poverovati u taj neki pogled. Jer on, ta ideja, ta istina tog čoveka mora da zaživi u vama i onda vremenom kad promenite, idete na sledećeg, na filozofe, na sociologe, psihologe, teologe, kad čitate tako, ali ulazite u tu temu, nemojte dozvoliti sebi da, ne znam, pročitate pola knjige ili neku recenziju. Ne, morate se udubiti u delo tog autora. Naravno, birajte vredne. Koji su vredni? One koje je istorija potvrdila. Vrlo je jednostavno. Oni koji su opstali i izdržali test vremena, oni imaju težinu. To je nesporno. Znači, kad vi uđete i kad svaki put trajete u novim pogledima na život, istinu, čoveka, vi vremenom, baš kao što ste pomenuli to trenje, taj put, u vama ne ostaje sve. Naravno, to nije ni poenta. Ne treba da budete vi, ne znam, nekakav enciklopedija i slično. U vama treba da ostane ono što će biti vaš neki doživljaj te istine, doživljaj, ne samo istine, nego razvija vam se, to je ta kritičnost koju dobijate. Autentičnost. Autentičnost, tačno. U vama se zadrži ono što je vama blisko, a opet nije ono što mi kažemo subjektivno pa nekritično. Zašto? Zato što ste vi prošli razne filtere. Razne filtere. Kroz tu elaboraciju vaše biće je prepoznavalo one pristupe načinu saznavanja, životu, sebi, koji su njemu najbliži. Ali svakako, ono je prošlo te filtere i ono nikad više ne može biti nekritično. Jer, a to zaista mi moramo da naučimo, istina nama apsolutno nije dostižna, to već i vrapci na grani znaju, ja mislim, svako ko je ole malo promućkao glavom. Dakle, te, čim imate istinu koja je dostižna za čoveka i onu koja je nedostižna, znači, mi nikad ne možemo doći do kraja. Samim tim, mi moramo uvek ostaviti prostor da nešto ne znamo, da u nešto nismo sigurni, ali da ipak neki stav imamo, jer bez stava isto ne možete. Relativizacija je drugi ekstremni kritičnosti. E, vidite, to je način kako, ako sam dobro shvatio pitanje. Da, čovjek u stvari kroz prizmu znanja, različitih znanja, baždari taj svoj kompas, ali opet i kroz prizmu ošvešćivanja i primjene tih znanja. Ono što je meni negde na mom ličnom putu sagledavanja svoje istine, koje nisam još uvek sagledao do kraja,
Ali ona definitivno pomoć na putu jeste bila kada sam potpuno spontano i na jedan sumanut način mogao da izgubim život. I sećam se da mi je ta situacija, ta trenutna svest o tome da mogu vrlo neočekivano da izgubim svoj život svakog dana u svakom trenutku, duboko uticala na to da krenem da ne odlažem stvari koje znam da sam već neko vreme trebao da radim, da sve manje ignorišem taj suptilni glas emocija o kojima vi pričate u svojim predavanjima i u svojim knjigama i da iako ne znam šta za mene u tom trenutku ta istina predstavlja, bar znam šta mogu da krenem da radim prateći njen potencijalni trag. U svetlu tog iskustva gde sam mogao da izgubim svoj život sam shvatio da nekada, bar meni lično, nisu dovoljna samo znanja i predavanja, u smislu da ako ja sakupim neka znanja i informišem se, kao da je nekad neophodno da nas iz te jedne učaurene percepcije života na koju smo navikli nešto lansira, bukvalno kao jedan meteor koji treba da grune u tu jednu čauru ustaljenih misli, zgrčenosti, nemogućnosti da se preduzmu neki koraci, mora da se desi neko iskustvo koje je kao neka vrsta šoka. U tom trenutku šok, kasnije ga doživim kao blagoslov. I zahvaljujući tom jednom meteoru, jednog takvog neočekivanog iskustva, ja zaista posle tog dana više nikada nisam bio isti. I jedan od razloga zašto stvaram kosmičke putnike je taj. I to što kažete, taj bubble u kom nekada funkcionišemo i ta jedna prilika da možemo da radimo na određene stvari, bar u mom životu, jeste bila uslovljena jednim iskustvom koje je duboko traumatično. Kako generalno gledate na tu temu tih malo nekog šok tretmana? Mislim, radite sa dosta ljudi i verujem da nekada možete da primenite te misaone obrasce u koji svi mi možemo da upadnemo u tu jednu učmalost iz koje teško možemo da izađemo. Kako pristupate tome? Da li mislite da u tome ima neke istine i da li ste nekad možda i primenili u nekad u svom radu? Pa nekad da, ali da iz nekog razloga ja to čujem neretko od mojih pacijenata, oni kažu da sam ja, da su čuli za mene, sam jako strog. Kad dođu kod mene pa dobiju preporuku i tako, ja sad ne znam tačno na šta oni misle. Ja ne mislim baš da sam strog u tom poslu, u tom radu sa njima. Nekad koristim malo veći pritisak, šok, pa možda nekad. To se u našem poslu zove paradoksalna intencija. Kao kad neko se plaši da se, recimo, da ne počne mu se tresu ruke negde ili da ne počne se znoji ili da ne počne da muca, onda vi kažete, sad ne. Sad baš suprotno, treba da se trudite maksimalno da mucate, da se tresete, da izgledate kao ono najteži bolesnik od parkinsonizma i da vidimo šta će biti. Ali, vidite, ili kažem neko saznanje, neku istinu koja je za njih, pa da kažemo, šokantna. Tipa recimo da neko ko toliko priča da, ne znam, voli svoj posao ili ne znam, mnogo mu je stalo i bavi se brižanje ili roditelj ili dete svojih roditelja, onda mu kažete da to uopšte ne izgleda tako, već potpuno suprotno. I onda to stvarno nekad napravi bitan pomak, jer to protrese sistem. Šokovi su dobri, ali oni koji neće srušiti kuću. Znate, to sad proceniti, ali u jednom ste u pravu, neće se niko pokrenuti bez muke, nekakve muke. Ako se dogodi tako nešto kao što se vama dogodilo ili generalno neki veliki veliki tektonski poremećaj u životu čovjeka, oni mogu da ga uvedu u potpuno nove šine, novi put. To se događa. Ali u nekom običnom životu što pokrene čovjeka, ali to je uvek bol. Niko,
kažu Grci ne traži stari Grci. Stari, ne, novi Grci. Ne, ovi paralije. Stari Grci. U paraliji samo zadovoljstvo, da, da, da. Nema da. Bolovi. Kažu stari Grci, niko ne traži ono što ima. A šta mi tražimo? Šta je svaki naš pokret? Pa niko se na ovoj planeti, ne čovjek, ma ništa se na ovom svetu ne bi pomerilo bez nedostatka. A nedostatak, sve što je živo, uvek osjeća kao neku vrstu bola, neprijatnosti. Znači, neprijatnost vam je glavni pokret u našem životu. Tako da, svakako te neke životne situacije mogu da budu i jesu, i to opet nije novo, da su krize, da prouzrokuju krize, a krize jesu šanse. Mm. Jedna slika koja mi se ovaj dosta onako isto rezala u pamćenje, tačno sad u retrospekciji mogu da se prisetim određenih životnih trenutaka koji su na mene uticali duboko na moj unutrašnji svet. Prvi bio moment, dakle, kada sam mogao da izgubim život. Moment pre toga jeste bio kada mi je baka umrla i nešto su me... iz nekog razloga moja majka nije mogla da ode tad do bolnice gde je ovaj baka bila. I ja sam tamo otišao i zanimljivo je, mislim da nije bilo slučajno. Ja nisam trebao da vidim njeno telo. Ali stvar je bilo u tome što su u toj jednoj prostoriji gde je bila ona postala dva čoveka koja su nešto izašla iz te prostorije i ja sam pitao kao neku tetkicu, koja tu, u stvari neku sestru koja je tu bila, kao došao sam, kao ono, čuo sam da je baka preminula, došao sam da vidim ovi šta tu treba da se uredi, pošto majka nešto nije mogla. I ona je rekla, pa da, tu možete slobodno uđite, onu tamo prostoriju, tamo su neki ljudi pa će oni da vam daju adekvatnu dokumentaciju da popunite ili šta već, za valjda to otpusna lista kada neko premine u bolnici ili šta već. I ja sam otišao i sad ta dva čoveka nisu bila tu, ali je bilo bakino telo. I sjeća se samo kad sam ušao i tad prvi put u životu ja zapravo vidim ljudsko telo bez duše u njemu. I upravo to je bilo iskustvo. Shvatio sam da to nema veze više sa mojom babom. Moja baba više nije u tom telu, u toj ljušturi tela, a baš sam u tom periodu izučavao bio neku literaturu koja se odnosila na to. Mislim, duhovna literatura koja priča o tome da smo zapravo, da je ovo jedna školjka koju mi vraćamo planeti Zemlji, ali da je ta jedna suptilna, ta jedna substanca koja je u njoj. Koje je zapravo sve više nauka priča, što je zanimljivo, kao recimo kvantna mehanika, ta jedna energija koja zapravo ne nestaje nikada, već samo prelazi iz jedne forme u drugu, napustila telo moje bake, ali to je toliko duboko ostalo u meni, a u tom trenutku sam čitao literaturu gde je baš, mislim, Ramakrišna pričao bio o tome da kao svaki put kada želite da doživite neku transformaciju, samo sedite i meditirajte nad svojim preminulim. I bukvalno ono, život mi servirao bio takvu jednu situaciju. Tako da to je samo to svedočenje jednom tom velikom prelasku, kako ga nazivaju neki filozofi, za mene bilo potpuno ono, bez jedne izgovorene reči. Da, pa dobro, život se jako budi u prisustvu i blizini smrti. Da. To su vekovni neprijatelji, večita borba. I oni su, kažem, logično je to. Zato nije loše tu i tamo ići na sahrane. Ne voli ljudi da idu na sahrane. Neki se i plaše, ali ja stvarno mislim da je pogled na smrt, na groblja i sve to, taj ugao gledanja, dobar podsjetnik. Dobar podsjetnik i ne samo podsjetnik, on deluje ispod praga naše svesti. Jednostavno kao da se ti arhetipski neprijatelji tu tako onako merkaju. I sad taj život, sad sam skoro čitao ovaj nešto da u stvari, dobro, to je sad iz hrišćanskog ugla gledano, da život nije izgubio tu bitku. Mi obično mislimo da smrt na kraju uvek pobeđuje. Ta trka se uvek završava pobedom smrti. Ali hrišćanstvo kaže ne, život pobeđuje. Tako da vidjet ćemo gospodine Damjane s one strane zavese kako izgleda jednog dana. Dopalo mi se baš po pitanju toga kada sam čuo isto jedno tumačenje, kaže smrt nije suprotno od života, smrt je suprotno od rođenja. Da. Tako da u tom smislu ovaj da. Ne pobeđuje život, već samo rođenje, da.
Često u svom radu pominjali smo već bili to, govorite o značaju emocija, koliko su stvari emocije bitne, da su one neke vrste glasnika koji šapuću, odnosno neke vrste putokaza ka našoj autentičnoj životnoj istini. Da. Zašto nam je toliko teško generalno da ih opazimo i da ih razumemo? Pa to je dobro pitanje. Ne bi trebalo, s obzirom da su emocije nešto što je naš najbazičniji nivo reagovanja i, ajde da kažemo, i komunikacije. Jer misao, reč, oni dolaze kasnije, razum dolazi kasnije, emocije su tu stalno od početka. Već kad se rodimo, one su aktivne, doduše bazične, posle imaju te sofisticiranije. Koje su bazične? Pa to je ono školski, strah, bes, radost, žalost. Četiri osnovne bazične emocije, to generalno možete primetiti i kod beba. One reaguju do duše, ako se malo udubite, vidjet ćete po tom neverbalnom njihovom da one mogu da liče to što one doživljavaju ili to što vidite da liči na ono što mi osjećamo i umemo da nazovemo nekim emocijama. Dakle, to je naš urođeni jezik komunikacije sa sobom, sa drugim ljudima, a opet tačno je, nemamo dobru kontrolu, ja to zovem kontrola emocija, zato što je to za mene nešto što je mnogo više od nekog sabijanja emocija. Kontrola dobro podrazumijeva to prepoznavanje, identifikovanje emocija, razumevanje odakle dolaze i plasiranje tih motivacionih supstrata koje nosi svaka emocija u realnu situaciju. Znači, ne možete vi svakom ko vas razljuti lupiti šamar ili ne možete se baš, ne znam, smejati na pomenutoj sahrani papta manman bilo baš nešto smešno, nije prosto pristojno. Znači, nije to, ali nije ni poenta samo da ćete vi to gurati na stranu ili gurati po tepih, nego to je mnogo dublje od toga. A zašto? A ja mislim, zašto mislim mi tako bagujemo s emocijama? Mislim da je to, mislim da je povezano sa, prvo mi njih nešto ne vrednujemo, mislim da je celokupna civilizacija, pogotovo zapadna, toliko isforsirala misao, toliko isforsirala nauku, sivu masu, organizaciju, pragmatičnost, materializam, da emocije, šta su one? Otprilike, kao neko nužno zlo. Ajde ih otrpimo, inače ništa od njih dobro, nikakve od njih vajde, i to, samo kratka digresija, ja dok sam radio ovaj pristup kognitivno bihevioralni, to je tipična američka priča. Brzo, kratko, efikasno, menjamo uverenja, menjat ćemo emocije, a zašto bismo menjali emocije? Pa samo da nas ne bi mnogo kinjile. Jer u suštini one i nemaju neku svrhu sem da raskinje. I kad mi to malo ukrotimo, kad mi razvijemo još malo više naš razum i urazumimo svoje emocije, eto nama rešenja. Ali ja ne mislim da je to rešenje. Ja mislim da je to jedan onako, znate, onaj zmaj iz onih mitova i legendi, snaga naših emocija je mnogo veća od snage naše pameti i mi moramo njima pokazati veliki stepen uvažavanja da bismo od njih dobili najbolje. Oni su suština onoga što mi jesmo, one. A ovo, nemam nikakvu dilemu, ovo što zovemo naša pamet, to je alat, sluga. To je sluga. Sluga ne vlada, sluga služi.
Emocije su reprezenti vladaoca našeg, u našem kraljevstvu. A mi im ne dajemo taj značaj i zato nam one prave pakao od života. Da. Deluje mi kao da je strah dosta strah da prihvatimo svoje emocije. Da on stoji kao velika prepreka na tom putu. Mi ih negde osetimo, a onda se jednostavno uplošimo. Šta da radimo po pitanju toga što smo osetili? Kad smo napravili ceo jedan konstrukt zasnovan na razumu, ili recimo često imam utisak da me razmišljamo o emocijama, ne osjećamo ih, upravo to što ste rekli, nego ih intelektualizujemo naše emocije. Da li strah leže onda u principu kao ta jedna glavna prepreka tom jednom osvešćivanju i delovanju po pitanju naših emocija? Pa sigurno delom strah, jer postoje razne emocije koje u stvari, vidite, broj emocija. Vi sada pretresete svetsku literaturu, psihološku, pošto su oni neko ko se bavi eksplicitno time, nećete naći nigde koliko mi to emocija kao ljudi imamo. Koji je to spektar emocija? Koji je to broj? Za početak šta su? Kao psihološki fenomen? Da, dobro. Ja imam neku svoju definiciju emocija. Volio bih da je čujem. Pa ona se negde graniči ili se događa između raznih tih pozicija u doživljavanju. Ali ja volim da ih nazovem poetično glas duše ili glas bića. A kako nastaju? Nastaju uvek nekim procenama. I one su u suštini, sad i to zvuči malo potrošeno, jedan energetski naboj koji mi osjećamo i u svome telu i u svojoj duši kao motivacioni supstrat. Znači, čovjeka ne pokreću ideje, misli. To je besmislica. Pa nas kad bi pokretale misli, a i to ću reći, ne dao nam Bog. Šta se po našim mislima sve vrzma? Nas pokreću zaista samo emocije i osjećaji. Glad, žeć, hladno mi je, toplo mi je. To su naši motivi i emocije na drugoj strani. Emocije kao prvenstveno glas naše duše i osjećaji kao glas našeg tela. Znači, a sve se vrti oko zadovoljavanja naših potreba i to je ono što u osnovi, bez ikakve romantizacije, čemu smo mi jako skloni, čovek na nekom, da kažemo, bazičnom nivou jeste. Jedna šetajuća potreba, koja, jedan život, predstavnik života, možda i nekog uzvišenog, ali svakako život koji želi da živi, želi da opstane, želi da ispunite svoje potrebe. Znači, emocije su tu da pokrenu nas u ovom ili onom pravcu. Strah od njih može biti, može postojati, jer počeo sam od toga da vi kad, recimo, nabrojite, ja sam, imam u toj svojoj knjizi Čovjek u istini, sam se trudio da nabrojim iz razne literature i da izdvojim ono što se meni čini da je emocija. Što postoje razne te kovanice, recimo mrzovolja. Šta je to? Ili imate, recimo, šta je dosada? Dosada je emocija ili nije emocija? Dosada, manjak pažnje. Damljane, tema za razmišljanje. Ja imam svoje verzije toga. Ili kažu ljudi strahopoštovanje. Pazite, strahopoštovanje. Pre svega, vi ne možete nikog poštovati, a da nemate strah od njega. Zato što poštovanje u nama proizvode ljudi koji su autoriteti u nečemu. Mi kažemo ispoštuj me, klinci kažu ispoštuj me. Ne, uvaži me, daj mi važnost. Poštovati ne možemo nikoga ko nema nešto što mi nemamo, a želimo. Znači, koga mi poštujemo? Poštujemo autoritete u raznim sferama. Oni
ne moraju biti nužno iznad nas. Mi možemo da poštujemo i decu, jer imaju neku čistotu koju mi nemamo, a želeli bismo da imamo. Mada je to bliže divljenju, a manje poštovanju. Poštovanje je nama nešto što smatramo da nam je dostižno i da možemo tim putem, ali još nismo tamo. I isto kažu ljudi samo poštovanje. Pa ne, to je besmisleno. Ja ne mogu sebe da poštujem zato što sam postigao sve što sam postigao, jer to je za mene nešto što ja već imam. Kako ja mogu da odajem poštu nečemu što je za mene standard. Onog trenutka kad vi nešto postignete, što ste želeli, stignete neki autoritet koji ste hteli, za vas je to obična stvar. Ona ne može sad da bude... A sad govorim, pazite, to su procene koje stoje u pozadini naših emocija i mi tu moramo se trudimo da budemo precizni. Uvažavati nekog, dati mu važnost, pratimo etimologiju nastanka reči, diviti se nekome, ne znam, obožavati nekoga, dati mu božanske prerogative, posvetiti se, pazite, posvećenost. Nekoga učiniti svetim, svetim za vas. Posvećenost je emocija koja je onako najeksplicitniji predstavnik ljubavi. Ljubavi o kojoj toliko pričam. Nisam nikad razmišljao o posvećenosti kao emociji, već kao akciji. E, vidite, vidite, Gosan Damjane, možemo o tome diskutovati. A svakako, hoću da vam kažem, postoje emocije, mi ne možemo da se složimo ni koliko emocija ima. Ali u ovoj mojoj, ja imam, našao sam neki 60 i nešto i pokušao sam da ih tako i objasnim i njihovu pozadinu i kako nastaju i slično. I onda kad ih prebrojite, shvatite da je 44-5 negativnih, a 26-7 pozitivnih. Pozitivnih kad kažem prijatnih. A ovo su neprijatne emocije. E sad hoću da vam kažem strah od emocija. Pa eto, možete već poći od toga. Većina emocija su neprijatne. Niko ne želi da osjeća stid, sram, krivicu, kajanje. Pa dobro, i bes, i ljutnju, i gnev, i sve to nas uznemirava. Strah isto, ne želimo da smo uplašeni. To može biti jedan od razloga. A drugi od razloga, ja mislim da je baš to preforsiravanje razuma. Preforsiravanje i nekakva negacija emocija i njihovog nekog značaja, sem, eto, kažem da nam tako prave probleme. Jer mnogi ljudi kažu, i to naravno nije ništa novo, kad ne bi me ovo ili ono mučilo, ili kad ne bi bilo emocija, kako bi život bio miran i dobar. Razmišljao sam sad, pažljivo sam vam slušao dok ste pričali o Amir, i mislim da ste jako lepo definisali zapravo samopouzdanje kao takvo. Dakle, samopouzdanje nije nešto što ja imam pa uradim stvari. Ne, samopouzdanje je ja sam bio dosledan i uradio stvari i onda mogu da se samopouzdam u sebe da ću nastaviti da ih radim jer sam već neke stvari odradio. I to je mnogo bolja definicija nego što ste rekli samopoštovanje. Nema samopoštovanje, ima samopouzdanje. Ja sam samo sebi pouzdan. Bravo, Gosan Damjane. Sad ste rekli jednu veliku istinu koju isto imam veliki problem da proturim ljudima koji dolaze. Jer eto, tipičan primer, ne znam, treba da nađem posao ili da nađem devojku ili momka, ali ne verujem u sebe, nemam hrabrosti, nemam samopouzdanja ili samopoštovanja. Kad bih ja to imao, ja bih to uradio. I upravo ste pogodili poentu da to će se steći onog trenutka kad uradite, pa ćete imati. Morate poraditi, a kako radite? Tako što ispunjavate standarde, sopstvene standarde vrednosti kojima mi merimo i sebe i druge. Ne možete vi biti samo pouzdani time što ćete stati na ogledalo i reći ja sam vredan, ja sam pametan. To su totalne besmislice. Znači, naše biće da bi zaista u sebi našlo oslonac, ono mora da bude uvereno da nešto može.
i da nešto vredi. A ono to shvata u toj interakciji sa našim vrednosnim standardima, ali isto tako sa njegovim ličnim doživljajem ispunjavanja njegovih potreba. Ako promašujete, ako ne ispunjavate važne potrebe vašeg bića, možete vi u standardima postići šta god, kao taj biznismen ili ne znam, može da bude i neki umetnik da mu to deluje popularno, da bude sad rock muzičar, a on u suštini je hteo, mada je to ređi slučaj, da bude ekonomista. Glava mi je obrnuta. Ali svakako, moram da nalazim tako neke primere da bi ljudi razumeli, jer svakako on tamo ne može da puni sebe. On može u tome postići neki nivo, opet kažem, verovatno neće biti maredan ako nije svoj u svemu tome, ali može postići neki nivo i neka zadovoljstva, ali ta zadovoljstva neće biti krucijalna. Neće zaista puniti taj sistem tim doživljajem, u stvari to nije doživljaj, to je, pa da, doživljaj vitalnosti, kao telo. Razumete, vi možete da jedete slatkiše ne znam koliko dugo, ali u jednom trenutku telo će klonuti. Neko vreme će moći nešto hendluje, u nekom trenutku će klonuti. Trebaju mu aminokiseline, proteini, trebaju mu takve stvari. Hoću da vam kažem, nekad nije ni bitan referentni sistem. Bitan je osjećaj sitosti, vaše duše. Kad je ona ispunjena, da li je to vaš okvir, nije okvir, koga je to briga, vi se osjećate snažno ili ako hoćete samo pouzdano. Ako i drugi način je da jednostavno definišete šta je vama vredno, šta vam je vredno, da ne znam, imate dobru garderobu i imate, ne znam, kvalitetno okruženje ili naučite nešto, nećete dobiti samo pouzdanje dok to vredno ne ispunite. Nema druge. Uzmite ili odustanite. Koje su bile neke od onako najupečatljivijih emocija koje su vas pokrenule? Sad ću da se ofiram malo, ali ja recimo od emocija vrlo preferiram emocije vezane za agresiju. I ljubav, moram da priznam, obe su mi tu negde, još nisam siguran koja je motivacijono jača, mislim da je ljubav jača za nijansu, ali zašto agresija? Ja ne mislim na agresiju kao destrukciju. To ljudi isto ne razumevaju, ja o tome stalno pričam. Agresija je jedna od dve osnovne energije koja nas pokreće i održava u životu. Zato što sve što ostvarujemo na ovome svetu traži savladavanje nekih prepreka. Te prepreke, mi čak često i kažemo, razbio sam ispit, rvam se s problemima, pobedio sam, ne znam, u nekom, ne znam, kvizu. Ima tu dosta asocijacije u našem žargonskom, ali i u svakodnevnom. Svaki vaš pokret podrazumeva savladavanje nekog otpora. Proaktivna agresija, to je ono što imaju, zovemo često instrumentalna agresija, je deo naše svakodnevice. Evo, malo pre ste mi rekli, ovo je baren i orah, ovo drvo. Da, to je orah, nekad je bio živ. Oko nas, naš život je vezan kontinuirano za agresiju. Odeća na nama, kažemo biljke, pa biljke su živa stvorenja, ljudi. O životinjama da ne pričam. Pa na kraju i kad pomerate ovaj vazduh, kad se krećete, ni on je baš voljan da se mrda, zašto je vama palo pamet da ga tu mutite. Znači sve pruža otpor i mi stalno savlađujemo otpor. I za to vam je potrebna agresija. A to ćete najjednostavnije vidjeti na eksplicitnim primjerima. Treba da iscepate drva ili, ne daj Bože, da zakuljete, ne znam, kokošku. Otkinete paradajz. To su ubistva. Ljudi, to su ubistva. Posečete drvo. A i onda, pazite, kad vi počnete to da radite, pa sad naletite, to se nadavaju u knjizi, jedan primer, ne znam, cepate drva, ko se ikad bavio time, da li ikad bio u prilici, cepate drva, pa uzmete sekiru, pa sad nađete na tvrdo drvo, a ono neće da se iscepa. Neki pamet. Pa
To tako osjećate kako vam raste adrenalin. Kako sad ono sme da neće? Da neće. Pazite, to vam je taj moment, ali to je i dalje proaktivna dok jednog trenutka, ako tu prepreku procenimo da nije tu pravedno, ili bez prava je tu, onda kreće ta destrukcija. Jer ona je reaktivna. Proaktivna je sve ono što održava život. Hoću da kažem, vidite, ta agresivna energija, ali ja volim da kažem i ljudima koji imaju strah, ajde razbesnite se na svoj strah. Ajde da vidimo, posmatrite ga kao neprijatelja. Neprijatelja koji vas vreba, on je osvojio vašu teritoriju, anksiozni ljudi, oni su potpuno okupirani strahom. Strah je preuzeo njihov unutrašnji prostor. Tako ga zamislite. I hoću da se razbesnite, hoću revoluciju, hoću otpor. Jer bes kao motivacioni supstrat, on vam je savršen. To je pozicija čoveka lovca. Sva njegova čula su maksimalno izoštrena, njegov sistem je spreman za borbu, procena se, odnosno prepreka se procenjuje sa vladivom i vi ste tad u najvišoj psihofizičkoj spremnosti. Sad ne govorim o posebnim meditativnim stanjima, gde će Damjan sad da mi oponira, možda u nekim, kako da kažem, u nekom miru, u nekoj meditaciji, u nekom borilačkom sportu, pogotovo na istoku, verovatno emocija nije poželjna kao motiv, kao nešto što nas najviše drži, ali ja recimo to volim i volim da se ljutim na sebe kad nešto ne znam, jer onda to me jako motiviše da onda saznam. A opet moram da priznam da istu tu snagu i rekao bih veću, a to potvrđuje istorija čovjeka, imaju te ljubavne emocije. Posvećenost, brižnost, intimnost, odanost. To su neke stvari koje izlaze iz naše potrebe za ljubavlju, a ljubav je opet život sam i život naše duše i život eksplicitno, jer da nas neko nije voleo, mi ne bi ovde bili, ostavili bi nas negde da skončamo. Znači, tu da se ne lažemo, ljubav je razlog zašto smo živi. Ljubav je, nas je i začela, ljubav nas i održava. Tako da nemam nikakvu sumnju da je ona najjača. Ali šta je problem s ljubavlju? Vrlo je teško igrati na tu kartu, kao i sa verom. Ajde sad vi, recite vi nekom studentu koji treba da nauči, ne znam, knjigu od 1000 strana koja ga ne zanima, da on to zavoli. Da radi to iz ljubavi. To su teško je proizvesti tu vrstu motiva, možda u nekom trenutku kad on dođe do neke spoznaje da je znanje super stvar, pa možda će i zavoliti. Ali dotad on mora da ide ka nekim drugim emocijama. Nekad je inat dobar. Dobre su te emocije koje idu ka napred, koje savlađuju prepreku. Neka težnja zadovoljstvu, svakako isto, pa kao princip kazni i nagrade. Ali ja lično mislim da je taj borbeni duh, savladaću ovo, naučiću danas ću, ne znam, ja opet oko učenja tu sam nekako se najviše izveštio. Danas ću završiti ovo poglavlje, shvatiću, saznaću, pročitaću ovde ako to ne razumem, ne mogu da prihvatim da ne znam i to je to. Na primer, ali svako za sebe ima, za svakog ima ključ. Evo ja ću sad sebi da dozvolim da stavim sebe u poziciju vašeg klijenta ili pacijenta, sve mi jedno, ali bit ću u toj nekoj poziciji. Iskoristit ću ovu priliku ovako javno. Prvo da kažem da sam vam vrlo zahvalan što ste podelili sa nam ovo vezano za temu besa, zato što je tema besa velika tema moga života. I mislim da nisam slučajno bio u borilačkim veštinama. I zapravo ne bih vas oponirao. Mislim da apsolutno se slažem po pitanju toga što ste rekli sa besom i baš sam tada da vas pitam kad ste krenuli da pričate o agresiji, šta mislite inače o besu kao takvom, pošto nekako ova kultura se
narativ je takav da je bes nešto loše. Mm. Jednostavno, ne trebamo da budemo besni, da se ta agresija, posebno sad kad pričamo o tom nekom muškom principu, jel? Da se nekako to, hoće da se nekako utaba, da se to inkapsulira, da to nekako postane zgrčano, onda se plašim da tek onda može da eksplodira što se više sabija, kao neka sila koja zapravo treba da se oslobađa. I ja sam imao tokom odrastanja i ponekad sad velike nalete u vrlo spontanim momentima te jedne energije koja izađe kao neki bes, kao neka nervoza, kao neka buka koja iz mene mora da izađe. Mislim zapravo da borilačke veštine jako dobro rade sa tom silom čoveka. Jer uče čoveka kako da je kanališe, kako da je ne zadržava, kako da je ispolji bez, mogu da kažem, preterane destrukcije. Mislim, naravno, nekada svrha borilačke veštine bila da se one sposobi protivnik i da se uništi. Koliko god mi sad pričali o putu ljubavi i tako dalje, to se kasnije razvilo. Primarna jeste bila uništi svog protivnika. Tako je. I u tom nekom smislu ja osjećam da je tema ta besa nekada, mislim, odnosno da je taj fenomen besa u meni dosta prisutan i kao da ne znam nekada šta s time da radim, osjećam da negde mora da izađe. Dobro. I pitam se onda, ok, kako bih onda trebao da se ponašam, u smislu ako kad osetim da taj bes dođe, da li je okej jednostavno da ga pustim, da se proderem, da šta god, da izvrištim, šta god, samo da to izađe ili jednostavno da ga zadržim u sebi, pa kao da tražim neke načine kako s tim da radim. U smislu, moje pitanje je, da li ga je dobro uvek iskazati ili ga je dobro držati u sebi i tražiti pogode trenutke da ga iskažem, koliko god to sam zvučalo apstraktno, jer on kad dođe tu deluje kao da nemam izbora za to. Pa dobro, nema nikakve dileme da je psihološki najzdravije to odmah isprazniti na adekvatnom objektu u toj situaciji. E sad tu dolazi onaj dodatak, kakva je situacija, da li je to primereno, u kojoj meri je primereno. To je taj deo kontrole emocija koji je najzahtevniji, naći pravu meru, pustiti strelu da stigne do cilja. Ali ne mora nužno da ubije. Što nije baš lako, jel? Svakako, emocija mora da dobije kredit, kredibilitet. Da ju dozvolite da postoji. Ne možemo je gurati. Pogotovo, kako ste prepoznali, savršeno. Mi se sad toliko plašimo te naše agresije. Mi se čak i stidimo. Pazite, ona je prirodna oprema. Ja ne znam kako možemo se stidimo nečega što je nama dato kao i ljubav. I ta agresija, pogotovo proaktivna, šta bismo mi ostvarili kad bi stali pred svakom preprekom? Na što bi ovaj svet ličio? Kako bi čovjek opstao? Znači, ona je tu, ona nama treba da služi. I to jeste sve što je suština svega oko nas. Da nama služi. Kome nama? Našim najboljim interesima. Našem biću, našoj duši. Našem životu. Ali sve to, kad ja kažem, ja mislim na nešto što je autentično, celo, istinito i u odnosu sa svetom. Što je pitanje mere o kojoj pričam i nije lako postići, ali nije nemoguće. Svakako, to pitanje da li i kako ispoljavati te emocije je kontekstualno, treba na adekvatnom objektu, ali i mene mnogo više zanima zašto do tih outburst, kako to dobro zvuči, do tih ispada dolazi. Kako do toga dolazi? Imamo li mi ideju? Imamo li neki zajednički imenitelj situacije, dani, prethodna razmišljanja? Postoji li samo kontinuitet bez toga? I kakav je? Na koje vreme? Koliko se često to javlja? To su pitanja na koja bi ja tražio odgovore. Zašto? Zato što, pre svega, moramo razumeti, agresija je potreba. To nije nešto što vi naučite. S tim se rađamo.
Agresija je potreba zato što ona nama omogućava da naš život može da opstane u ovome svetu i zato je moralo biti u našem biću, po mom uverenju, definisano kao neka vrsta potrebe. Znači, to je energija kojom mi mnoge naše potrebe zadovoljavamo, baš zato što sve to je povezano sa nekim preprekama. Onda dalje, moramo i to da znamo, ne rađamo se svi sa istom količinom agresije, sa isto snažnom potrebom. Postoje ljudi koji su više i manje agresivni. Ako prepoznate da u vama postoji taj agresivni naboj, a kako to prepoznajete? Pa vidite, kompetitivni ste, ambiciozni, vukovac, borilački sportovi, imate ispade impulsivne. Vi morate da razmislite zašto vaša agresija možda proaktivna nije našla dovoljno objekata u koje će biti investirana, znači dovoljno sadržaja vašeg života koji će vas privlačiti i apsorbovati veliku količinu savladavanja prepreka, to je jedna opcija. Druga opcija može biti da možda nisu u pitanju sadržaji, možda su u pitanju neke blokade, postoje sadržaje, ali ja ne dolazim do njih. Treća stvar može biti i da ova reaktivna agresija se nagomilava. Reaktivna dolazi samo ako mi imamo neke stvari kojima mi maltretiramo sebe, a mislimo da to nije u redu. Da li zbog drugih ljudi, da li naš život, uvek nam je neko kriv. Ako mi živimo u tom uverenju i stalno negde sebe sklanjamo na stranu od tih nepravdi, svakako će ta naboj da narasta. Znači, mi moramo da razumemo izvore, a onda je ta kontrola, u suštini, to je lakši deo. Moramo razumeti odakle dolazi to. Velika tema za razmišljanje. Da, to bi bila tema koja bi meni bila zanimljiva. Svakako, meni se čini da nešto Damjanovo biće ne dobija, nešto nije po njegovoj volji. Ili nije dovoljno, kažem, opet, nema dovoljan protok, ta energija, ili je, kad kažem protok, mislim da, ili, a da se ne ponavljam, ili na adekvatne objekte, ili zbog blokade, ili je svakako nešto što je onako retrogradno, znači ne da nema protok, nego ima preterano potiskivanje. Da, to definitivno ima smisla. Zapravo, da, ponekad kad se desi te neke situacije, pomislim da li jednostavno samo to neka energija koja je trebalo da bude kanalisana negde drugde, a nije, ili jednostavno nešto, kada se nešto odbije na način onako kako ja to nisam zamislio. I to je zapravo ono što je jako zanimljivo često. A što više čovjek radi na sebi, pa shvata da ne može sve nekad uvijek da se odio na način na koji zamišljamo. Sada govorim vrlo onako infantilno, ali nekad zapravo mislim da smo na nekom nivou zapravo mnogo bliži deci nego što smo zapravo bliži tom jednom uzvišenom autoritetu koji drži stvari pod kontrolom. Ma, Damjane, bravo. A dobro, tu ste rekli jednu veliku istinu koju ja isto često ponavljam. Nemam nikakve dileme. Mi smo u osnovi deca. Naše biće, ono je dete od kad se rodi dok ne umre, hoće sve, hoće sad, hoće da ga ništa ne boli i da mu sve bude lepo. I to svaki čovek na ovoj planeti hoće. I može onda se laže koliko god hoće. Uvijek se sve svodi na to. To je naše biće. Taj drugi deo u nama, to je taj, možemo ga nazvati roditelj, to je ta siva masa, razum i um, koji moraju da nauče da to dete i vaspitaju svakako, ali da mu pomognu da ono sebe izgradi i nađe svoje mesto. Tome služe razum i um, pre svega, što se tiče nas lično. I oni treba da budu ti neki dobri roditelji.
iako oni nemaju moć, ali kad pogledate i odnosu dete-roditelj, dete je moć. Dete je moć, dete je budućnost. Tako da, to bi otprilike bila ta moja ideja. Milane, hvala vam puno na ovoj predivnoj razmeni. Ja sam toliko uživao u svemu što ste rekli. Bukvalno čitava jedna mala životna škola sažeta u ovih, evo, skoro već 2 sata ove razmene. Hvala vam puno na svemu što radite. Hvala i vama, Damljane, na interesovanju. I drago mi je da ljude malo više danas zanimaju ove teme i interesuju se, i pogotovo vidim da mlađi ljudi baš onako ozbiljno razmišljaju. Valjda smo stvarno preterali sa zapostavljanjem mentalnog sveta i tog nekog duhovnog dela u nama. Da, i ja iskreno volim da verujem da nekad ovakvi razgovori mogu da posluže kao ta neka pomoć na putu, vraćanju tim nekim vrednostima. Tako da, po pitanju ovoga čime se vi bavite, gde se ljudi mogu da vas nađu? Imate sajt, je li tako? Da. Pa ima, to je naša ordinacija, moja ordinacija Epistema. Imamo mi tu i sajt, imamo i tamo te kontakt telefone, imamo mi na Facebooku nešto, tu neku, taj neki, kako zovu to, post ili šta. Ne znam kako se to zove. Svakako, nije nas teško naći. Epistema je vrlo specifično, nema epistema nijedna sem nas. Naravno i knjige. I knjige, video sam u principu u Delfima ili u Vulkanu, ali tako mogu da se nađe neki od vaših naslova. Linkovaću ja neke od tih dela i vašu ordinaciju, tako da ćete svi koji ste ostali sa nama do kraja moći dodatno da se informišete i saznate više u vezi Milana, kako možete se povežete s njim. Ispijete malo mudrosti od njega koji sam ja danas, onako da kažem, u širokim gotljama ispio. Tako da hvala vam puno, Milane. Nadam se da ćemo pričati, da ćemo još neke teme otvoriti u nekoj skorijoj budućnosti. Hvala još jednom i nadam se ja. Vidimo se. Hvala svima vama koji ste ostali sa nama do kraja ove epizode i vidimo se uskoro od nekoj novih kosmičkih avantura. Ćao!